again. Майор? Нет, даже не то. Я бега, про степеницу до подпуха не подношу. То есть степеница. А ой, как капитан я вижу. 5000 разлики. Не, мы его сад на нее шупат, я стараюсь поделать. А поэта, что капитан є измежу отговорности и он хочет. Да. Да. Niti mogu da ti daju počinu da budeš mnogo odgovoran, da. Ne mogu da te mnogo motivirati. Da. Najjebenije. Da. A zato mogu da te prekomanduju bez pitanja. A da si potpukovnika, to već ne može. Naravno, mlad si ti za potpukovnika, jebi ga. Da. Ja sam htio da idem u školu za potpukovnika. A? Ja sam htio da idem u školu za potpukovnika. No, mani me zakuplostava, ovaj moj mi popi džigericu za pilota. Ima 10 godina, samo pilot, ništa drugoga ne interesuje u životu. Što neki civilni saobraćaj? Bolje civilni, bolje nikad. Da, da, da. Ono, skupljam paru, upišem ga kod njih, nokale tu u akademiju i jebi ga. Ja za jednu godinu i pol dana ću ja biti posjeti instruktor u civilnosti. Mislim, nastupikao ću moju nastavničku dozvolu. Pa ga dovedi kod mene slovo. Čak ima 10 godina. Čekaj. Ne folire, brate. Grlo. Lijepog futbalera. Izguro ga je. Izguro ga je, brate mi. Nije se ovaj mnogo opirao da ne izađe, ali ga izgura. Pusti ga namesti, jebote. Opa.
partizanešin kukuruzin. Partizanin, geschossen mit Erd. Los geht's. Good job, my friend, good job.